Poštovani gledalci, pratite Dunavsko popodne. Mi se družimo do 17 časova. Časopis Borba obeležio je nedavno 100 godina postojanja. Tim povodom sa nama u gostima direktor Andrija Jorgić i glavni urednik Elena Stojanović. Dobar dan i dobrodošli. Htela bih da vam čestitamo na ovom divnom jubileju. Hvala. Za početak, šta znači 100 godina za Borbu? Kad kažete za početak, ja volim da kažem prvih 100 godina postojanja. Pa znači mnogo, pogotovo što u ovo vreme, znate i sami, što se tiče štampanih medija, u kom to pravcu ide u konstantnom opadanju, mi živimo u eri elektronskih medija, svi to znamo. Mi se borimo sa mladim snagama da štampani mediji opstanu. I iskreno da vam kažem, oni se baš onako svojski trude da svojim generacijama dočaraju i približe print, što je, ja smatram, i nekom svojom pobedom. A inače, kad ste na čelu jedne firme koja je skoro obeležila, da kažem, 19. februara u Skupštini grada Beograda 100 godina, prvih 100 godina postojanja imena Borba, mislim, morate da budete ponosni, to je najmanje što mogu da kažem, gde smo se okupili u društvu naših prijatelja, oni koji su nam pomagali svih ovih godina, još jednom se okupili, pričali, prikazali dokumentarni film, podelili određena priznanja i onako pun sam utisaka. Još nemamo vremena da sedemo i da sumiramo te utiske, pogotovo što recimo i vaši gledalci da znaju. Borba ime potiče od lista koji je oštampan davne 1922. u Zagrebu, međutim Borba je značila ceo jedan sistem. Borba je iznedrila mnoge, da kažem, ustanove i od kulturnog značaja, mnoge štampane medije, da kažem i periodične i dnevne, pa da napomenemo Atelje 212, Studio B, da napomenemo Večernje novosti, kultni dečiji časopis Kekec, ekonomsku politiku. Znači sve je to činilo jedan sistem borbe u ovih 100 godina i orden koji sam primio na dan državnosti od predsjednika Aleksandra Vučića, upravo sam i posvetio svima onima koji su dali svoj doprinos ovih prvih 100 godina postojanja imena Borba. I pravo da vam kažem, ponosan sam na sve to. Ponosan sam i na sebe, ponosan sam na kompletnu moju ekipu. Ne bi ja bio tako uspešan na čelu ovakve kompanije da nemam dobre saradnike. Kao i vi, recimo i vaša kuća, kako je uspešna i kako radi. Ja uvek volim da pohvalim i ove ljude koji su iza kamera, koje retko ko spomene. Ne bi ni mi bili ovako lepi i činili se gledalcima i bili dostupni da i oni ne rade odlično svoj posao. Tako da volim da spomenem to. Grafičke radnike koji štampaju Borbu, koji stoje iza mašine i potrude se da Borba izgleda upravo ovako reprezentativno kako izgleda danas. Povodom ovih 100 godina, odnosno ovog velikog jubileja, dobili ste i Svetosavsku povelju Osnovne škole Vuka Karadžića u Sočanicama, je li tako? Tako je. Šta znači za vas sve te pohvale i te medalje? Znam da to nije samo vaše, ali da, kao što ste i rekli, da su tu i saradnici, svi koji su zaslužni za ovaj časopis. Pa znači mnogo. Pogotovo orden smo spomenuli, izuzetna Vukova nagrada i Svetosavska povelja, ona mi je možda i najdraža, najznačajnija je svakako ovaj orden. Međutim, to je jedan dobar temelj za sve ovo što radimo i za budućnost, jer deca su naša budućnost definitivno, i da ove mlade snage upravo to, da im bude podstrek da rade još bolje. Ja znam da smo na dobrom putu, to je i dokaz ovih priznanja. Prema tome, svi zajedno da uživamo u budućnosti, da se još bolje razvijamo. Malo nam je to jedna obaveza. Znate kako kad dobijete takva priznanja, onako iziskuje jednu angažovanost malo i jaču. Zato i želim da napomenem da ćemo mi u toku godine sigurno, znači 100 godina borbe nije bilo samo u subotu, nego će trajati tokom čitave godine sa nizom manifestacija, obeležavanja, poput izložbe koje ćemo imati Vek borbe u holu Ive Andrića na drugom spratu u zgradi Borbe, pa do 1. maja planiramo da završimo digitalizaciju kompletnog lista Borba od 22. do današnjih dana. I ajde nešto i da prećutim, možda će urednica nešto da doda, da ostanemo malo i zagonetni, ali će biti mnogo tih dešavanja u tom. Kažite mi nešto o novom broju. Da li je u pripremi, da li je gotov možda i šta nas sve očekuje ovako kao verne čitaoce? U ovom našem aktualnom februarskom broju ovo je svečani broj koji mi imamo ovde, koji je upravo izašao 19. februara na dan
100-godišnjice borbe. Nešto specifičan u odnosu na sve prethodne brojeve, obzirom da mi u ovom broju imamo 2 jubileja. Dakle, u pitanju je vek borbe i jubilej festa, odnosno 50. jubilarni fest koji počinje sutra. Tako da smo, eto da kažem, hteli u saradnji i sa organizatorima festa da malo nekako približimo i spojimo borbu i fest. Tako da možemo da vidimo onako jedan specijal na 8 strana kako je borba nekada pratila prvi fest koji je održan u Beogradu 1971. godine kroz reprinte određenih tekstova, naravno fotografije iz borbene arhive, to su poznati glumci koji su tada gostovali u Beogradu, naravno tu intervju sa gradskim sekretarom za kulturu Ivanom Karlom, Jugoslavom Pantelićem koji je umetnički direktor festa i naravno objavili smo i repertoar, tako da eto za sve ljubitelje mogu u borbi da odaberu filmove koje bi volili da pogledaju. Da li je možda izazov kada pogledate 100 godina, da ste izdržali 100 godina i sada računajući na to da morate i dalje da napredujete, da se usavršavate i da održite i dalje neki vek postojanja? Pa čim smo napomenuli da je ovo prvih 100 godina, znači idemo svesno dalje. Mislim da sve ovo treba da podižemo. Ono što sam i rekao i ove nagrade su jedan podstrek. Nemojte da sumnjate da ćemo mi u budućnosti, pogotovo ovim temama kojima se bavimo. Kultura, tradicija, stari zanati, obrazovanje, ekologija, to su teme koje živo znače. Srbija je prebogata tim temama. Naše je bilo da to pretočimo u print, da decu afirmišemo. Ja kažem deca, sve su to naša deca. To su inače studenti sa više beogradskih fakulteta koji lepo rade, koji prevashodno završavaju svoje fakultete i škole, to je na prvom mestu, a onda da kroz borbu se afirmišu u dobre novinare, u dobre ljude, da ove teme, što sam rekao, koje živo znače, da prenose i drugima, da jednostavno približavaju svojim generacijama, jer ja mislim da smo onda negde i pobedili ako smo uspeli da motivišemo naše studente da pišu ovim temama. Ostaje nam samo da, ajde da kažem, da građanima malo približimo ovo što radimo i da jednostavno, kad uzmemo primjerak borbe u ruke, da postanu naš verni čitalac. Hvala puno. Kažete mi još za kraj, kakvi su planovi za neki sledeći broj? Da li imate već neke možda teme razrađene koje će se naći u nekom narednom izdanju? Svakako mi pripremamo teme kako nam izađe jedan broj, tako već za sledeći, da kažem, eto i mesec dana unapred pripremamo. U aprilu je manifestacija Dani Beograda koje se održavaju svake godine, tako da ćemo svakako malo posvetiti i tom, isto da kažem, eto jedan dodatak o samom programu šta će sve to moći da se vidi u Beogradu tokom te manifestacije. I naravno, evo sada kada smo završili, dakle kada je prošla ova naša proslava, malo ćemo se osvrnuti na tu proslavu koja je bila u Skupštini grada i na dobitnike, za one koji nisu bile, eto da kažem, da vide i ko su dobitnici naših priznanja. I naravno ono čime mi uglavnom... Možemo i da kažemo koji su dobitnici. Pa možemo. Pa izvoli. Pa evo ovako, svakako Ministarstvo kulture kao jedan od glavnih priznanja, zatim Tamara Rogović, najmlađi magistar umetnosti koja je dobila priznanje za doprinos kulturi i umetnosti. Naše priznanje koje borba dodeljuje svake godine jeste priznanje za najborbenijeg u 2021. i to priznanje pripalo Novaku Đokoviću. Bili su njegovi roditelji i Srđan i Dijana. Drago nam je da su došli, malo smo se družili, pričali. Ja mislim da ćemo tamo i da osvoji turnir. Onako i on je borben kao što smo i mi borbeni tokom čitave godine. A od medija smo se zahvalili, osim Večernjih novosti, Srpskog telegrafa i sistema Alo i televiziji Pančevo koja je ispratila svaku našu akciju. Svaki broj smo tamo, što kaže, prelistali i volim to da podvučem i da se zahvalim još jednom ovom prilikom. Hvala vam puno na današnjem gostovanju, a vama ostaje samo da se i dalje borite i da opstanete još dugo godine. Hvala vama na lepim željama i ja vama želim da se i vi borite i da budete još konkurentni svima. Hvala puno.